Zdravo svima, danas ću da pričam o plazmaferezi. Sigurno ste vas dosta čuli već o plazmaferezi, a ako niste, to je znači tretman izmene krvne plazme, gde se vaša loša krv izvlači iz ruke jedne, a ubacuje u drugu prečišćena krv, odnosno gde je ta krvna plazma prečišćena. Znači, tretman je jako prost, ležite na krevetu, leva ruka daju vam da stiskate nešto da bi protok i količina krvi koja izlazi iz vene bila bolja i veća, a u desnu ruku znači daju i stave vam iglu i tu ulazi prečišćena krv. Tretman traje oko 2 do 3 sata i znači nije ništa komplikovano. Kao što rekoh, leva ruka vi samo pumpate da izlazi krv, u desnu ulazi i to je to. Ništa znači komplikovanije, nema igli u vrat, braunila u vrat ili tako nešto, sve se radi preko ruku, barem na neurologiji na Kliničkom centru u Beogradu. Ja sam, znači, kada sam primljen, ja sam tamo ležao 18 dana, od toga 10 dana sam radio tretman plazmafereze, odnosno jedan dan vam rade tretman, pa jedan dan preskačete, pa onda opet. Znači, u suštini na 2 dana rade tretman. Ja sam imao 5 tretmana i pomogli su u suštini. Sad vi zaključite sami. Znači, ja sam stigao tamo, imao sam duple slike, mnogo otežan govor, nemogućnost pokretanja ruku, nogu, znači hranili su me u bolnici itd. Za ovih 15 godina koliko bolujem od multiple skleroze, to mi je bio najjači relaps. Ja sam pre, znači nego što sam otišao za Beograd na klinički centar, ja sam prvo ležao u Smederevu u bolnici. Tu sam primao kortikosteroide, 2 grama znači, i moja doktorka mi je rekla da ne može da mi daje jaču dozu od toga, jer je to najjača doza koju daju. I znači 5 dana sam primao tu, da kažem, najjaču dozu kortikosteroida, međutim nije pomogla. I dalje sam imao duple slike, problem s govorom itd. Onda sam, znači, preko veze dobio plazmaferezu u Beogradu. To je sramota, po mom mišljenju, jer ne treba niko ko ima multiplu sklerozu ili bilo koju drugu bolest da traži vezu da bi dobio nešto što mu zakonski pripada. Mi smo užas, jer Crna Gora i Makedonija su, znači, u boljoj situaciji što se tiče lečenja obolelih od multiple skleroze. Kod njih je, znači, u Crnoj Gori je 100% pokrivenost, kod nas je ni 15%. Znači, sramota. Uglavnom, nakon, znači, što sam dobio to preko veze, da radim plazmaferezu, ja sam, znači, imao 5 tretmana, prva 2 tretmana su se odlično pokazala i, znači, 3. tretman, 4. i 5. su mi, znači, stanje mi je bilo isto kao i kad sam došao. Ali, pošto dejstvo traje do mesec dana, meni se vratilo, znači, stanje na ono kako je bilo pre relapsa, ali nikakvih drugih boljitaka nisam imao, ali ja smatram to boljitkom, znači da se vratilo i na to stanje. Uglavnom, jedan onako apel državi da se mane stadiona, autoputeva, puteva koje nećemo nikad ni da vidimo, a i da se sagrade šta to nama vredi, jer mi ne možemo da idemo da putujemo njima. Tako da, državo, probudi se, znaj svoje prioritete, a prioriteti su ti građani.